Prijetno jutro u Nišu i lepo, granulo nam je sunce, plus 17 je danas ono što očekujemo. Međutim, nije dobra stvar što je jutros bilo mraza i šteta od mraza je definitivno velika kada reč o voćarskim kulturama. Evo slike, boga mi već se suše lagano plodovi koje je zahvatio mraz, stradale su i višnje, i jagode, i maline, boga mi vinogradi u Matevcu, kažu 80% onoga što su do sada negovali, pripremali za rod je propalo. Velika muka i da se pripremi zemlja, i da se podžubri, i da se oreže, isprska i na kraju udari mraz kad mu vreme nije i eto ti štete. Kažu 80% šteta je na zasadima voća i u vinovoj lozi u Matevcu. Jutro nam se javio gospodin Mile iz Cerija koji kaže da je bilo slane u Ceriju i da je definitivno i tamo potpuno uništen rod. Velika šteta, pretpostavljamo da će komisija izaći na teren i da ćemo u narednih dana imati konačnu procenu, međutim, ovo za sada je sasvim dovoljno da nije onako kao što smo očekivali. Lepim vestima nikad kraja sa Niškog aerodroma. Ivanka Stanisavljević na direktnoj telefonskoj liniji. Ivanka, dobar dan. Dobar dan, Žiko, i vama na televiziji Zona Plus i naravno svim dragim gledalcima televizije Zona Plus. Šta se danas dešava na aerodromu? Ajmo da čujemo koji nam avioni i odakle nam putnici danas dolaze, za koje letove se spremamo i po kojim cenama ćemo karte da kupujemo za neke od destinacija ka Evropi. Ponedeljak je dan prema letnjem redu letenja za letnu sezonu 2017. godine. Rezervisan za letove iz pravca Memmingena, iz pravca Eindhovena, i pravca Bratislave. Avion iz Memmingena očekujemo u 11 časova i 30 minuta, avion iz pravca Dortmunda u 11 časova i 5 minuta, a iz Bratislave u 15 časova i 40 minuta. Ponedeljak će od 23. juna biti rezervisan i za letove iz pravca Ciriha. Aviokompanija Germania Flug će vršiti redovan putnički aviosaobraćaj, a letovi će se vršiti ponedeljkom i petkom. Znači, od 23. juna moći ćete da letite, odnosno naši potencijalni putnici moći će da lete u organizaciji Germania Flug ka Cirihu po ceni već od 68 franaka u jednom pravcu. Što se tiče današnjih letova, ja bih da se nekako na njih vratim i da ispričamo malo vezano za cene, pošto je to nekako aktualna i jako zanimljiva tema za naše potencijalne putnike. Ka Memmingenu je moguće kupiti kartu u maju mesecu po ceni od 2699 dinara, tačnije 19. maja je moguće naći kartu po toj ceni, a u junu mesecu 2. 9. i 23. juna po ceni od 1799 dinara. Znači, obe niskotarif navio kompanije Vizer i Ryanair još uvek sprovode akcije niskih cena, pa iz tog razloga apelujemo, odnosno pozivamo sve potencijalne putnike da iskoriste te prilike, jer naravno sve je manje karata po povoljnim cenama. Što se tiče Dortmunda, u maju mesecu je moguće naći kartu po ceni od 1799 dinara, konkretno 26. maja, a u junu mesecu po 1799 dinara je moguće kupiti kartu 2., 5., 9., 21., 23. i 28. juna. Prevoznik na ove dve destinacije jeste niskotarifna aviokompanija Wizz Air, znači i ka Memmingenu i ka Dortmundu se obraća aviokompanija Wizz Air, odnosno avioni pomenute aviokompanije, a ka Bratislavi, koje je takođe predviđeno u letnjem redu letenja ponedeljkom, se obraća niskotarifna aviokompanija Ryanair. Povoljne cene je moguće pronaći 19. maja, cena 19. maja cena je 9,99 eura, takođe 22. maja i 26. po istoj ceni, ali i u junu mesecu, tokom gotovo čitavog juna je moguće pronaći kartu po ceni veću od 9,99 eura za letovima, odnosno za letove ka Bratislavi. Nama naravno preostaje da pozovemo sve potencijalne putnike i da iskoriste mogućnost i priliku, kupe karte po jeftinim cenama i otputuju ove svetske gradove. Ivanka, hvala na ovom javljenju i čujemo se ponovo narednih dana. Tu smo da obaveštavamo o avionima koji dolaze i poleću i naravno o cenama i hvala vam. A u petak je direktor Niškog aerodroma Vladica Đuđanović objavio vest da se ove godine očekuje rekordan broj putnika.
Ovaj na Niškom aerodromu Konstantin Veliki kaže, gospodin Đorđanović, proći će 330.000 putnika, odnosno 200.000 putnika više nego prošle godine. Novi poslovi zahtevaju nova ulaganja, a najveće ovogodišnje investicije biće ograda oko aerodromskog kompleksa vredne više od 40 miliona dinara. E, to su lepe vesti. Danas je pobusni ponedeljak. Vernici danas obeležavaju taj dan i posećuju svoje drage na Novom groblju i zbog toga je Direkcija za javni gradski prevoz donela odluku da uvede vanrednu autobusku liniju 8L Trg kralja Aleksandra Novog groblja. Autobusi će saobraćati na ovoj liniji sve do 14 sati. To je jedna stvar. E, sad ćemo malo i o socijali. Jednokratnu novčanu pomoć prošle godine dobilo je 2700 korisnika Centra za socijalni rad Sveti Sava, a radno angažovano je bilo 820 osoba. Za ostatak, kada je reč o radnom angažovanju, za ostatak u isplati sveden je na jedan mesec, što je dobra stvar. To nam je potvrdila i Mirjana Popović, sekretar sekretarijata za dečiju i socijalnu zaštitu. A o toj temi govorit će se na narednoj sednici Skupštine grada Niša već u petak na 11. zakazanoj sednici. Izveštaj o radu Centra za socijalni rad naći se pred niškim odbornicima na 11. zakazanoj sednici Skupštine grada Niša. Inače, na dnevnom redu su izveštaj o radu i finansijskom poslovanju u 2016. godini i ostalih gradskih preduzeća i ustanova i bit će jako zanimljivo sve to gledati. Niški odbornici razmatraći rad pravobranilaštva grada Niša i zaštitnika građana za prošlu godinu. Evo i vesti koje nam dolaze iz belog sveta. Svakako, vest broj 1 su izbori u Francuskoj, konačni rezultati, Macron 23,75 i Marine Le Penova je dobila 21,53% glasova. Centralistički kandidat Emmanuel Macron i liderka krajnje desnice Marine Le Pen osvojili su najviše glasova u prvom krugu predsjedničkih izbora u Francuskoj. Evropa može da odahne kad je reč o desnici. Drugi krug se održava 7. maja, ali očekuje se da će Emmanuel dobiti veću podršku ostalih kandidata i očekuje se da bude pobednik ovih izbora u Francuskoj. To je jedna stvar, a druga stvar o kojoj ćemo sada da govorimo u našem jutarnjem programu je nešto što se tiče istorije grada Niša i te kako Nadežda Petrović ima veze sa našim gradom, jedna od osnivačica Kola srpskih sestara, istaknuta slikarka, fotograf, jedan od prvih profesionalnih fotografa, jedan veliki humanista koja je položila život za otadžbinu. Bila je predmet istraživanja poznate niške književnice Ivanke Kosanić i sva svoje istraživanja je pretočila u jednu sjajnu knjigu koju promovišemo ovog prepodneva u našem programu. Jedan mogući život, sa velikim zadovoljstvom. Pozdravljam, Ivanko Kosanić. Ja tebe. Dobro jutro. Neko je se nama na direktnoj televiziji, neće da zameriš, Ivanka, samo da čujemo i ispoštujemo gledalca, pa ćemo da i govorimo o Nadeždi Petrović i uopšte o ovom vašem delu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, Batažiko, Saša ovde iz Medoševca. Pozdrav tebi, tvojima u studiju. Hvala, Saša. I gošći. Hteo bih da pohvalim gošću za knjigu. Stvarno ekstra. Da se piše o takvim heroinama kao što je bila Nadežda Petrović. Tako je, treba da se piše da se ne zabrave naše heroine. Tako je. Ne postoji samo heroji, nego i heroine. E, tako, ne postoji samo heroji. Saša, šta ima novo kod vas u nekoliko čudaca? Nema ništa da ti kažem, evo, sunce ogrelo i mi malo da se razmrdamo dosta više ove zime i ovih niskih temperatura, jer kako rekao smo zadnji put, ponovo ćemo da kupujemo ogrev i tako. Dobro, Saša. Hvala puno. To je najbolje. Sve najbolje. Pretpostavljam da moj gošć Ivanki puno znači ovakva podrška. Baš lepo, zato što je rekao, upotrebio reč heroina i upravu je potpuno. To je inače drugi moj roman te vrste o heroinama. Pre toga pisala sam o Jeleni Dimitrijević, to je inače bila prva niška književnica i vrlo značajna posle srpska književnica. Tako da sam ja i ovim romanom upravo na tragu na tom istom tragu kao kada sam pisala pre nekoliko godina roman o Jeleni Dimitrijević. Obe žene su zaslužile da se o njima piše
sa mnogo šireg aspekta, ali sa aspekta ove sredine. Približili ste nam Jelenu Dimitrijević, jednog svetskog putnika, jednu za ono vreme neverovatnu, emancipovanu, modernu ženu. Poliglota. Poliglota, jedna neverovatna osoba. Prvi pisac, napisala Zadužila Niš tim pismima o haremima. Prva knjiga pesama pojavila se u Nišu i tako dalje. I ta veza sa ovim gradom. Jelena Dimitrijević nije bila Nišlika. Ne, ne, ne. Nije bila Nišlika. Ne, ona se udala ovde. Udala se. Jeste. Izuzetno, mnogo toga smo upravo, zahvaljujući vam, Ivanka, i saznali o toj... Mogu da se na izvostan način ne pohvalim, ali da kažem jednu činjenicu. Imam utisak posle tog mog romana da je ona došla ponovo u život. Posle toga se mnogo šta desilo. Recimo, počela da se bavi čak katedra na Filozofskom fakultetu, meni su zvali zbog romana, svrstaju Jelenu u moderniste, napravljen dokumentarac na osnovu svega toga. Hoću da kažem da te knjige imaju tu vrstu odjeka što je važno, tako je reći sa ovom romansiranom biografijom. Ja jesam istraživala njen život o Nadeždi Petrović, ali su obe knjige zapravo romani, što je meni pružilo posebno zadovoljstvo. Ja se ne bih mogla da bavim dokumentarnom građom. O Nadeždi Petrović postoji dosta dokumentarne građe, biografija, kritika i tako dalje. Ja sam sve to istraživala da bi nju mogla da sagledam kao romanesknu ličnost. To znači, potrebno je iza dokumenata, između dokumenata i fikcije, videti nju, videti njene emocije, videti njenu ličnost. I to je ono što tu literaturu čini specifičnijom u odnosu na one, uslovno kažem, šture podatke o nečijem životu. Vi morate da proditrete u njenu intimu. A meni je najbliži tome Tolstoj, koji kada je pisao, on je pisao, nazovimo ih istorijske romane, recimo Rat i mir, ali kada su ga novinari pitali pa kako se te istorijske ličnosti, kako ste njih mogli da vidite, a on je, recimo Kutuzov, a on je rekao, znate šta, postoje istorijske ličnosti koje same sobom vuku tu životnu umetničku nit, koje postaju književni junaci. Same sobom nagone vas da ih vidite kao književne junake. Znači, sa svim onim što je nadgradnja njihovog života. Ja sam zato možda i naslov dala jedan mogući život, ubeđena da je upravo, iako je naslov takav, suština njenog života sadržana između redova u ovom mom romanu. Koliko su Jelena Dimitrijević, nekako prosto nismo mogli da je ne pomenemo, reći ću da su mnogi časopisi tek posle izdavanja i posle pisanja Jelene Dimitrijević počeli da se bave njenim životom i pokrenuli smo i bukvalno sada veliki broj Nišlije i zna ko je Jelena Dimitrijević i šta je se učinila. Nadežda Petrović, o njoj se više zna zahvaljujući slikarskoj likovnoj koloniji, osnivačici likovne kolonije 900 i inicijatoru Pete, zahvaljujući njenom humanitarnom radu. Međutim, što kažemo, ovo je roman. I koliko su te žene bile ispred vremena? To je prosto neverovatno. U ono vreme. Obe su bile ispred vremena, ali da se sad bavimo Nadeždom. Nadeždom Petrović, jeste. Ja nisam se odužila, jer sam na izvesan način i promovisali taj roman. Ja sam uživao sa čitao knjigu i sad ste upravo pokrenuli moje emocije. Treba ih spajati. I s aspekta Niša ih treba spajati. Ali šta ti veše pitanje vezano za Nadeždu? Nadežda je po mnogo čemu zanimljiva ličnost. Ona je vodila povišeni život. Ja sam je tako videla, a ona je tako videla prevashodno umetnost. Smatrala da je neko ko se bavi umetnošću i takvom vrstom života, likovnom naravno ona, da vodi povišeni život. A ona je zapravo bila između strasti i protesta. Ona je bila između nagona i žaoke. Žena koja je svemu prilazila sa izrazitim erosom, sa izrazitom snagom i voljom. Reč i umetnosti u životu, u tome kada je bila bolničarka pa negovala, kada je pokazivala izrazitu empatiju, nešto što je potrebno svakom vremenu, a verovatno najviše u vremenima takvim prelomnim kakvi su bili ratovi, a ona je učestvovala u tri rata. Ja sam u stvari njenu intimu gradila na toj relaciji, na osnovu relaciji
jednog strasnog proživljavanja svega što je okružuje, od lepote prirode, lepote umetnosti, do onih slika koje su terale da se suoči sa strahotama rata, ali da u tome prevashodno ostane humana i dostojanstvena. Ali ono što možda izdvaja ovu knjigu i najviše je čini romanesknom, to je neka vrsta intimne, emocionalne veze i priče koju sam gradila sa slikarom Brankom Popovićem. Na osnovu svoje, pre svega, intuicije i slutnje, na osnovu detalja koje sam čitala između redova, koje sam pronalazila u nekim aluzijama između redova, jer je bilo takvih vrsta. Nigde nije bilo decidirane priče o toj vezi, ali je bilo nekih aluzija koje su mene vodile da čitajući, prvo, oni su zajedno proputovali Evropu, oni su zajedno učestvovali na raznim slikarskim manifestacijama, oni su pisali jedno o drugome. Oni su, a onda sam taj podatak pominjem jer mi je drag. Miriše na ljubav. Miriše na ljubav. Zamirisalo je, Boga mi, do te mere da sam ja taj emocionalni sklad, tu emocionalnu vezu, zaista duboko videla. I ja sam napisala roman, čitajući mnoge stvari, kažem i tim, i nailazila neke pretpostavke. Recimo, jedna Katarina Ambrozić u svojoj obimnoj i opširnoj biografiji o Nadeži napravi jednu samo aluziju vezanu za, ali čak pomalo iskrivenu. A onda jedna druga kritičarka, u stvari neko ko se bavio Nadeždinim slikarstvom, provuče da možda je Katarina, ne kaže šta, bila sa tom aluzijom u pravu. I ja sam, ali ja sam, čitajući, stalno podvlačila od njihovog posljednjeg susreta, kada su se sreli, samo desetak dana pre njene smrti na ratištu, on i ona, koji se meni činio kao šekspirovski. Ja sam znala da ja moram tu vezu da napravim, da je nemoguće drugčije, do toga da kad sam knjigu završila i relativno bila zadovoljna, baš što sam napravila roman. Roman bez jedne vrste takve priče. Ona je bila inače žena koja je, devojka koja je odrekla da se uda. Ona je imala verenika koji je bio sudski oficir i nekoliko nedelja pre odlaska u Minhen na školovanje ona raskine veridbu. Pod izgovorom da je bila razočarana zbog toga što je njegova majka tražila miraz. To je autentični detalj. To je detalj, žena ispred vremena. To je detalj iz njenog pisma kada je iz Minhena pisala svojim roditeljima i kada je baš i citirala to kad je majci rekla: ja neću da budem udavača, ja hoću da budem slikar. I onda je to objašnjavala. Njena majka imala devetoro, odnosno ona je imala braću i sestre, devetoro dece rodila. I ona je rekla: ti imaš tu ćerke koje će biti žene, a ja hoću da budem slikar. To je vrlo neobično za ženu, za širinu njenih emocija. Gde se školovala? Ajde da kažemo, svakako škola i putovanje. Ona se školovala po Evropi, ali sam htjela ovu priču da završim, da bi pomenula jednu Nišliju. Kad sam završila roman i tražim već izdavače, a to je uvek muka veća nego napisati, i o tome neću ni da govorim, ja sam... Neko mi je rekao da je Srećko Tariteš, moj kolega, pisao o obnovi kolonije, jer ona je imala pauze. Ona je kratko bila na početku kad je Nadežda formirala, pa se kasnije obnovila posle nekoliko desetina godina. 64. čini mi se. I on je imao povodom toga. I onda ja uzmem to, mada to nema veze sa ovim, jer je to sve ono post festum, i pronađem jednu rečenicu u kojoj je otprilike glasila ovako: u koloniju je navraćao i Branko Popović, ali ne, mada on bio i slikar i likovni kritičar, ali ne kao slikar, već zbog simpatija prema Nadeždi Petrović. Ja ovo pričam zato što sam retko kad u životu, a pisala sam dosta knjiga, 15, osjetila to zadovoljstvo koje mi pokazuje da pisac i književnik mora da ima neku samosvojnu intuiciju, on mora da ima tu vrstu fikcije koja ga vodi nečemu. Ivanka, hoćete da kažete, roman je bio već napisan i vaša fikcija je... Gotovo. Sve, i saznajete, saznajete upravo, za taj detalj. Bravo, bravo. Svaka čast. To mi se dešavalo i sa Jelenom Dimitrijević, koju si ti pomenuo. Puno je bilo detalja vezanih te vrste. Ali recimo, evo da pomenem jedan.
Ona se tu udala i sad to je moglo da se smesti sasvim drugčije, ne u kuću. Ona je kao u kući njegovih, a onda ja mislim da njih premestim u zasebnu kuću. I potpuno opišem tu kuću, što nije bilo teško. To su kuće perioda Niša u prvim godinama od oslobođenja, od Turaka i tako dalje. I isto, ko zna koliko je proteklo, u Vesniku Niškom neko se nešto bavio, ne znam čime, i doslovce piše rečenica Jelena Dimitrijević je otkupila Bečketovu, kupila Bečketovu kuću Bečket, neki koji je žive u Nišu. Eto, ta vrsta događanja čini, pored mnogih drugih, zadovoljstvo pisati i tragati za tuđim životima. Divno. A naročito tuđim životom je tako velikih ljudi kao što... Veliki, a posebno heroina, kako reče ga. Heroina, jeste. E, Ivanka, dakle, ovo je roman, ljubav je jedna tema, roman, to je. Ali pretpostavljamo da tu ima istorijskih momenata. Kako da ne, pa ne mogu se nikad ti istorijski momenti izbeći. Oni samo u nekoj vrsti transformacije dobijaju taj romaneskni, pripovedački, a ne biografski. A tu je milion stvari koje su isto karakteristične za njen život, koje su značajne, koje mogu da budu čak i čitljive ako vi jedan podatak o susretima, recimo, s kraljem, pa neka izložba, pa da. Hoću da kažem, nije to najbitnije. Najbitnije je da vi ne možete da izbegnete te istorijske podatke, ali vi tu istoriju utkivate u tkivo koje je romanesno, koje treba da bude čitljivo, i kojem, ne bežeći od fiksnog podatka koji mora da se poštuje, vi nadograđujete. E, ta nadogradnja je zadovoljstvo pisca. Kad piše, ja kažem, ja sam ranije pisala to što je izviralo iz života i imalo drugu vrstu mašte i fantazije, ali sam prvi put sa ovim mojim junakinjama dvema osjetila i tu vrstu zadovoljstva, da je čak i zadovoljstvo tragati po dokumentima. Meni je ranije bilo gledati ljude, tumačiti ih, razgovarati, gledati prirodu, svoj život oko sebe. Možda činilo mi se najzanimljivije i o tome treba pisati. I sad sam otkrila. Međutim, ovo istraživanje po dokumentima, nedavno sam pomagao ovim prijateljima iz Komande kopnene vojske, pravim spomen sobu i postoji neki deo koji se tiče privrede, Niša i nekih, ajde kažemo, znamenitih i važnih, ajde kažemo, podataka, šta su neke značajne ličnosti od pre 200-300 godina do sada izjavljivo Nišu. I onda sad gledamo internet. Nema svega na internetu. Internet može da pripomogne, međutim, upravo to istraživanje, traganje po dokumentima, po knjigama, po literaturi, boravak u Narodnoj biblioteci, da čoveku neku posebnu vrstu zadovoljstva, kada dođe do nekog podatka, do neke izjave, do nečeg konkretnog. Ja zaista nisam služila, ja sam se služila samo pisanom. Neće internet da pripomogne. Ne, moguće je sasvim, moguće. Ja za to niti imam smisla, niti meni su to što ostaje. Sad, recimo, ovih dana, dan knjige, digresija. Dan knjige i robot koji se zove Nao. Povodom dana knjige posvećena Šekspiru i Cervantesu, odnosno danu 23. april njihove smrti, Nao robot čita tekst iz Don Kihota Cervantesovog. Čita ga na špansku. To ne smeta. A što je robot čita? Robot, jer su robota napravo konstruisali ovih dana i sad kao tehničko dostignuće ponuđen je i taj doživljaj koji ja ne osporavam. On ima verovatno nekog svog smisla. Ukazuje tehnološki napredak. On je možda i za neke buduće generacije. A ja pomislim, pitaju me da li bi volela da ti knjiga bude digitalno. Dobro, verovatno bih volela. Ne bih čitala knjigu takvu. Nema dok ne držite knjigu među koricama. Ja naprosto, bio bi to sumrak sveta ako bi knjiga u svom prvobitnom obliku nestala sa planete. A sve, mislim, neće. Neće sigurno. Sve mislim, neće. Prošle su one krizne godine. Boga mi, do predno 10 godina bili smo u jednoj fazi. Normalno, digitalizacija.
arhivskog materijala je neophodna i to je neki kapital. I to je možda trajnije kada se čuva, ali mogu da se čuva. Ali je knjiga, knjiga. E sad, izdavač je Agora, je li tako? Gde može knjiga da se kupi za sve one koji nas gledaju? Prvo da vam kažem, ja sam vidjela samo u knjižari Indigo. Doduše, ove baš Lagunine nisam. Neka specifična teorija vlada, teorija, praksa, vlada među tim distributerima koji ja uopšte ne razumem. U zavisnosti od čega, ne zavisi to od izdavača. Ovo inače, moram da se pohvalim sa izdavačom, nešto samo što mi je napravio dobru knjigu sa tim čvrstim i dobrim koricama. I sa lepim papirom. I lepim, i to je Resnik, njena slika, jedna od remek dela. Oni su tu imali i vikendicu i tu su odlazili i ona je o tome i pisala. I lepim papirom. Ali htjela sam da kažem, čak i dobar izdavač, jedan od najboljih naših izdavača strane literature. Prevedenu knjige najbolje ima Agora. I meni je veoma drago što mi je Agora to objavila. Nobelovce, prve objavi Agora, sve najpoznatije strane književnike, njihova najbolja dela objavio ovaj. Treba malo više Agora, to sam i rekla izdavaču, da se bavi i ovim miljeom našim. Ali sve u svemu hoću ovo da kažem. Ne zavisi od izdavača, nego od tih nekih distributivnih sistema koji odlučuju gde će kome da šalju i kako šalju. Ali najviše zavisi. Koliko je, ne samo izdavač, ovaj nije mnogo spreman jer se bavi pametnim stvarima, koliko je i sam pisac i koliko je njegova okolina i koliko on zapravo ima agente marketing da knjigu predstavi. Sve ostalo ostaje u senci. Sve ostalo ostaje dok se ne otkrije. Ali ja im, kažem, i zbog neke knjige koje su naknadno dobro prolazile, bar u nekom drugom smislu, ja pomišljam svaka knjiga ima svoju sudbinu, ali nažalost treba joj podrška. Treba joj podrška. Vrste, marketinška druge, svakako. Marketinška joj treba. A za to treba imati i smisla i živjeti u jednom... Ajme još malo detalje o Nadeždi Petrović. Onako, gde se ona najbolje osjećala? U Sićevu, u Beogradu? Ona se najbolje osjećala... U Valjevu ili u Parizu i Minhenu? Ja ne znam, ona se svuda lepo osjećala. Ona je zaljubljena u prirodu. Ja sam nju recimo opisala, nisam baš našla detalje, ali sam je tako doživljavala. Nije slikala cveće, samo božure pri kraju rata i pri kraju života kosovske. Ali je, recimo, videla sam je kako udiše s prirodu, kako diše sa prirodom i udiše njene miris. Po načinu na koji se odnosila. Poštovala je svoje profesore, učitelje po Evropi. Poštovala je slikare, recimo, Sezana, koji je isto imao takav odnos prema prirodi. Bogatstvo prirode koje mora umetnik da vidi. Ali je u svemu bila te vrste. Ona je, recimo, strasti neke specifične. Zato sam na početku i rekla, videla sam je vezano za Eros, za tu strast prema životu. Ona je bila lepa žena. Pa dobro. Ona je za sebe mislila, to sam joj ja stavila, sam negdje pročitala, da nije lepa. Ali je imala tu vrstu energije i strasti koja je privlačila. Recimo, kad je držala govore, ona je držala i govore, ona je bila pobunjenik, protestant, protiv aneksije, recimo, Bosne i Hercegovine, ona drži govor sa terase Narodnog pozorišta pred ko zna koliko ljudi. Ona drži na Kolarcu kada se treba, recimo, da nekakav proglas od političkog, društvenog do ne znam koga. Tako da je ona bila u više dimenzija svestrana ličnost. Evo da odgovorim na pitanje. Knjiga, dakle, može da se kupi u knjižari Indigo u Pobedinoj, odnosno Obrenovićevoj ulici. Dakle, to je odgovor naše gledateljke. Bila je... Da nisu prodali. A dobro, sve ovo Ivanka Friško prošle nedelje smo promovisali u Narodnoj biblioteci Stevan Stremac. Ja nešto mnogo ne verujem u prodaju. Pa dobro, Ivanka je jako skromna. Ne zbog knjige, nego zbog para, iskreno rečeno. Ako ona košta oko 800 dinara, neko će reći pa to nije ništa. Pa možda nije ništa, ali jeste. Pa dobro, Ivanka, ali za takve heroine... Pa nadam. Ne, ona će imati, knjiga će imati svoj, naravno, svoje mesto, posebno što je reč o takvoj heroini, pa će
se od biblioteka, nadam se, do mnogih drugih, ali, kažem, ne može da ima onu čitanost kako imaju druge knjige. Mislite, kažem, na Olimpičku? Na žalost. Kako beše ona... Dobro, da ih ne ređamo, zna se otprilike na kog se misli. Ali ja nemam tu neki otpor. Zašto? Svako nek čita šta mu odgovara. Mada, zaista mislim da počev od medija pa nadalje, do obrazovanja, mora da se neguje i neka vrsta tog estetičkog ukusa čitaoca. I treba, ali tešim se, evo čime, sve više pisaca koji razvijaju teoriju da broj čitalaca nije važan. Što znači, živimo u vremenu kad se to strašno predimenzioniralo, pa sad imate onu drugu liniju gde oni koji imaju manju čitanost kažu nije važan broj čitalaca. Čak neki od poznatih savremenih pisaca kažu makar i jedan čitalac, što mene zapanjuje. Ali u svakom slučaju... Što veći logično. Ali prihvatam termin idealni čitalac, a njih ne mora da bude mnogo. Znači, da pišeš za idealne čitalce. To znači one koji će zaista na pravi način umeti da shvate vrednosti neke knjige. Ako je to uopšte moguće. Dobro, imamo instant literaturu, ali dobro, na kraju nek se čita. Ne, ja nisam pristala. Niste to? Ja učestvujem na nekim tribinama, razgovorima i većina kaže ovo što... Što ja rekao, nek se čita. A oni kažu ne. Ne. Mora da se ipak usmerava čitalački ukus. Ja se ne bih složio, Ivan, kad je reč o muzici. I tu je odgovornost medije najveća. Dakle, narod dobija ono što mu se nudi. Tačno. I prihvata ono što... I to načinom na kojim se nudi. Ako to bude agresivan način, ako to bude... Ako ne silazi sa televizija, iz reklama, da ne govorimo o načinima marketinga. Koliko smo puta sami sebe uhvatili da pevošimo neke te instant... tu nekvalitetnu muziku pevuš. Ja to sve razumem. Zatekneš sebe, odakle ti to, pa pustiš jednu radio stanicu. Ajde, na radiju sad ima malo tih, ali pustiš one velike televizije kroz raznorazne show programe, ono jedno, dva, pet puta i znaš pesmu. Dobro, meni još nešto zanje. Kakva je bila društvena, komunikativna? Je bila šale, Nadežda Petrović? Veoma, ali imala prijatelje. Je se šalila, je volila da nazdravi u društvu? Ne znam. Ali pretpostavljam da je... Bila je vrlo komunikativna. Bila Jack ono što se gleda. Vrlo je bila komunikativna i sa tog stanovišta bila je društvena. Nadam se, u društvu se može i to da uradi, zašto da ne. Imala je veoma ozbiljne prijatelje i među slovenačkim. Ona je, recimo, njoj je Meštrović, recimo. Ivan Meštrović. Koga je ona obožavala u smislu likovnosti. I zvala ga je Michelangelom. I čak je zbog tog njegovog uticaja u druženju volela da se i sama počne da bavi vajarstvom, pa je htela da završi neki kurs dok je bila na školovanju u Nemačkoj i onda nije dobila od naše države neka sredstva da ostane i bila je besna zbog toga. Umela je da protestuje strašno. Pisala je ministrima pisma u kojima je, recimo, govorila... Ljuta žena. Ljuta. U pismima je govorila kako oni forsiraju neke, posebno je ponekad napadala i muškarce, zato što je imala utisak da u dodeli tih stipendija su blagonakloniji bili tome. U to vreme moguće. U tome, vrlo moguće. Sasvim moguće. A umela je da bude kritičar nekih čak i likovnih kritičara, jer je sa prvom svojom izložbom naišla na stravično negativnu kritiku. Nju nije Srbija prihvatila zbog te njene modernosti i zbog tih novih pravaca koja je ona bila avangardna. Nije je prihvatila i ona imala negativne kritike i onda je, recimo, i sama pišući kritiku znala ovako da odgovori. Oni se toliko razumeju u boje, a nisu u stanju da svoju kravatu, boju kravate usklade sa svojim modelom. U jednoj kritici je tako. Baš takvu rečenicu mi pisala. Ja sam sve to pažljivo čitala da bi je videla. A to su pojedinosti koje govore o njoj zaista. Ivanka, meni je bilo drago što smo ovog prepodneva pričali o svom novom delu. I meni. Spremamo nešto novo. Kod tebe uvek nešto novo. Pa znaš kako, ja sam dve godine, ne znam da li je to tvoje gledalište videlo i da li čitaju Narodne novine do mere do koje se čite. Dve godine svakog ponedeljka imala književnu kritiku u Narodnim novinama.
vrlo su blagonakloni bili, pa su mi čak i prostor davali poveći, ponekad i pola strane. I ja sam time napravila knjigu kritika. Ja inače imam već tri, ovo će biti četvrta kritika knjiženja. Ja sam sve aktuelne stvari. Ja sam recimo Arzamasu Ivane Dimić, koja je dobila Ninovu nagradu, pisala samo mesec dana posle pojave te knjige. Zahvaljujući ovoj knjižari koju pominjem, Indigo, koja mi da knjigu novu, uvije mi u belu hartiju. Kakva je kritika bila? Jesmo naslutili Ninovu nagradu? Ne. Ja sam mislila da sam čak malo sa više nekog odstojanja napisala tu kritiku, jer sam zaboravila. I kad je dobila nagradu, pogledala sam, to je relativno pozitivna kritika, ali ne kritika kojom bi se neko naslutila do kraja... Ninova nagrada. Na kojem bi se naslutila Ninova nagrada. Ali je pozitivnije od onog što sam sa nekom vremenskom distancom. To nije ni pravi roman u konačnom, ali mi tu sad, to je sve relativizovano i to sad ne mora da znači. Ajde, čujemo naš sreći gledalca, dobro jutro. Da, dobar dan. Gospodin Žiko Blagović. Drago mi je, gospodin Blagović. Pozdrav vama i vašoj gošći. Pa evo, s obzirom da sam radio u štampari i znam kako izlazi knjiga i kako se štampa knjiga i kako dolazi se do štampe knjige, mislim da cena knjige zavisi od tiraža. Što je manji tiraž, to je cena veća, da bi se pokrio onaj stamparski deo, da bi se pokrio papir, da bi se pokrio radnik koji radi na toj knjizi, da bi se pokrio knjigovezac koji povezuje tu knjigu, da bi se sklopio zlatnutih ako postoji na toj knjizi. To sve ulazi u cenu knjige. Ali ako je tiraž mnogo veći, onda knjiga mora da bude malo i niža. Ovako, sigurno stotinak primjera više nije... ili ne znam koliki je tiraž te knjige, zato i cena 800 dinara. To je, Blagoviću, pa apsolutno stoji vaša konstatacija. Knjige se uglavnom kreću od 800 do 1000 dinara. Ma nema romana ove vrste sa ovakvim povezom, pa ne možda nađeš manje od cena, ma čak i više. To dođe posle izvesnog vremena padne cena. Ali na početku se utvrđuje, to je skupa knjiga, svojim izgledom je skupa. Jasna stvar. Dobro. Ivanka, puno sreće. Draga moja koleginice i drugarice. Hvala ti. Pa se Bože zdravlje vidimo i družimo. Pišem neke kratke priče koje ću vrlo brzo da završim. Jedva čekam da pročitam. Ali onda nastaje muka. Pa šta da raju? Nikako, draga moja drugarice, se prilagodiš ovim novim menadžerskim vremenima. Zašto ne mogu da se prilagodim, i to je poslednja rečenica, neću više da emisiju tišini. Zašto da Niš ostane bez izdavača? Strašno. I gotovo. Više ništa neću da kažem. Dobro, imamo sada, imamo... Pa dobro, imamo, ali nemamo one onakve. One kao što je bilo, da, nekada. To jeste. Hvala tebi. Hvala još jedno. Neomag, specijalistički dijagnostički centar, savremena magnetna rezonanca sa jakom gustinom 1,5 Tesla. Odmah posle pregleda tu su radiolozi koji vas upućuju ili kod lekara ili kažu ne morate da brinete, idete kući. Gledamo reklame, vrlo brzo se vraćamo u program i poslednji deo emisije posvetit ćemo sportu. Kao što rekoh, za kraj emisije, sport, takođe, dobro ste došli. Ukoliko želite da prokomentarišete nešto od sportskih događaja, a bilo ih je na pretek, samo izvolite, 415-0703, Kristina Krstić je moja saradnica, naš sportski novinar, gost. Kristina, odakle krenemo? Hoćemo sa bubnje da krenemo. Niški derbi, Durlan, Bubanj, Car Konstantin, Sinđelić, 4-0 za goste. Tako je. Pre svega da pozdravim sve gledalce televizije Zona Plus. Gradski derbi, pripao je Sinđelić u potpunosti. Rezultat 0-2 polovreme, 0-4 kraj. Ko je pratio Srpsku ligu Istok cijelu ovu sezonu, to je dosadašnji tok te sezone, može da pretpostavi kakav će rezultat biti. Ja se iskreno nisam nadala da će Sinđelić... Nemaš tolika razlika, jel tako? Da Sinđelić neće toliko ubedljivo slaviti na bubnju. Ali eto, Sinđelić je bolje plasiran i ima neke bolje rezultate iza sebe. Car je malo podbacio ovu sezonu, ali eto, da kažem... Ostaće u igri za narednu, što je jako dobro.
Da, to je bitno da će Niš i naredne godine verovatno imati te stabilne srpsko ligaše, da kažem, zato što i Sinđelić, Car Konstantin već dugi niz godina igraju tu srpsku ligu. I šteta je to što Niš možda nema jedan prvoligaški klub, znamo da je Sinđelić nekad igraju tu prvu ligu. I bilo bi lepo eto, da Niš kao jedan veliki grad ima u svakom rangu takmičenja po jedan klub. E sad, bez obzira na hladno vreme, bez obzira na loše uslove, Jug, Meraklije su tu gde su bile, Istok, Zapad, a svi oni koji nisu bili na stadionu mogli su da prate Radnički Voždovac i na Areni. Na kraju, sjajan rezultat za Radnički, ali i igra nije bila loša. Radnički je dominirao i držao onako utakmicu u svojim rukama. To je moj utisak. Kad ti si bila na teren, pa aj nam reci na stadion. S obzirom na to da, dobro, malo ljudi je bilo na stadionu, iskreno, mislim da bi mnogo više publike trebalo da prati. Ne bilo lepše vreme. Ja se nadam da će biti bolje protiv Javora već narednog vikenda, pošto Radnički ponovo igra kući. Trener Rastavac je promešao karte, promenio je tim, na to su uticali kako i rezultati u proteklom periodu, ta dva vezana poraza od Javora i od Mladosti, ali neke povrede i kartoni. Milo Živković je zbog kartona propustio duel. Sa druge strane, Volkov je povređen. Pod znakom pitanja je bio nastup Tomića, ali on je nastupio, kažem, promešao je karte. Mrkić igrao od starta, to je promena. Ryota Noma isto igrao od starta. Vidimo da Travančić, koji je u ranijim utakmicama bio starter, da je, kada nije bio povređen, da je on sada meč počeo sa klupe. Eto, Aca Jovanović se odlično vratio. Drugi pogodak za Radnički upravo delo kapitena Nišlija. I mogu reći da je on promešao karte i da se to ispostavilo na kraju kao veoma dobar potez. I ta pobeda veoma znači Radničkom. S obzirom na to da, eto, i taj rezultat iz Kruševca ide na ruku Radničkom. S obzirom na to da napredak sad samo jedan bod beži Radničkom. Ali je Mladost savladala Javor, što nikako nije išlo na ruku Nišanova, s obzirom na to da je Mladost ispred. U sledećem kolu, ja mislim, napredak ide Partizanu, je li tako? Da. Pa Radnički dočekuje... Dočekuje Javor. Javor. I u sledećem kolu na Bagdali igraju Napredak i Radnički. I to je utakmica koja će definitivno da odluči ko će da bude peti na tabeli. Pa da. Možda i četvrti, ništa se ne zna još uvek. Sve se zakuvalo posle tog derbija, eto, ne zna se ni ko će biti šampion i ta pravila play-offa nisu malo ni meni jasna, ni ostalim ljudima, pričam sa ljudima. Da ispostavi se ko je bio... Zašto se onda igra play-off? Znači, to je problem. Zbog čega ste vi stavili da se igra play-off ako gledate tako, bar da se gledaju ti međusobni skor ili tako nešto. Da je u pitanju međusobni skor, onda bi Partizan bio šampion. Partizan bi bio šampion, tako je. Ovako se ništa ne zna i jako nezgodna situacija. Još nešto, Kristina. Nismo ni premijer Liga, ni Kalčo, ni primera, pa da nešto ne znamo. Evo sad, kako stvari stoje, dobit će se utakmici Partizan i Zvezda i na kraju ostaće onako kao što je bilo na kraju prvog dela prvenstva i onda se postavlja pitanje, sad realno, Zbog čega se igra play-off? Da. Pa ne znam, evo pratim situaciju baš od protekle nedelje. Eto, imali smo dva vezana kola, utorak pa sad subota. Eto, vesti sa stadiona Partizana gde se čak i snimak neki vidi. Da li je to rekao čovek iz Vojvodine ili ne, mi ćemo zbog ovoga pustiti Zvezdu, zbog nekih skandiranja. Sad se svakakve priče povlače po medijima i da su utakmice nameštene i da kladionice skidaju utakmice, da ne možete da igrate, da padaju kvote i sve to. Ali ja opet kažem, besmisao je play-offa ukoliko vi na kraju play-offa date titulu nekom ko je bio prvi na kraju prvenstva. Nemam ja ništa protiv toga da Crvena zvezda uzme titulu, nego je problem u nekim propozicijama zbog čega se igra play-off. Možda zbog više utakmica. Ja ne vidim neko drugo logično objašnjenje te situacije. Ah, svi oni koji su bili u prilici na sport klubu, je li tako, da prate El Clasico, videli su šta je svetski futbol. Šta je pravi futbol, tako je. I postaje sve komplikovanije, jeste praznik futbola u čitavom svetu, izveštaj El Clasico, Boga mi prenosi čitava planeta, budući da je Real i Barcelona imaju navijače od Aljaske pa do Novog Zelanda, preko Nigerije gde se to prati onako masovno i gde smo, nažalost, prošle nedelje imali onu tragediju sa strujem gde su navijači Manchester Uniteda, 20-ak njih stradalo zbog struje, udara struje. El Clasico je opravdao. Kao i uvek. I 93. minut Messi zamrsio, zapržio čorbu, što se kaže.
Pa Barcelona je morala negdje da nadoknadi tu eliminaciju iz Lige šampiona. Utakmica stvarno je dinamična i odlična. I prosto kada gledamo taj fudbal i Špansku ligu, i Englesku ligu, i Nemačku, koja je izuzetno jaka, bude nam žao što mi eto nemamo priliku da u našem domaćem fudbalu pogledamo neku kvalitetniju utakmicu. Ništa protiv srpskog fudbala, ali opet ja kažem, moralo bi da to takmičenje bude dosta. Ja nisam gledao prenos, jer nema Renu, ali sam pratio uživo prenos na internetu i ono što sam iščitavao bilo je zaista uzbudljivo. Kažem, da, podela bodova, taman super. Ostaje ta bodovna razlika, Real ima utakmicu manje, međutim, 93. minut, neverovatno, Messi. Čarobnjak. I eto ti zapleta u čitavoj priči. Tako je. Uzbudljivo je i u Premier ligi. Evo, danas igra Chelsea, je li tako? Da, danas. Uzbudljivo je u Manchester United, 7 kola pre kraja se uključio za mesto broj 4, koji omogućava kvalifikaciju za Ligu šampiona i siguran sam da će Mourinho tu da napravi dobar rezultat. Arsenal takođe u kupu je nadoknadio, jel da, loš učinak u prvenstvu. I dobra vest, još jedna, jesi čula za Ibrahimovića? Ne. Ibrahimović se vraća na teren. Kako je ono izgledalo, to je bilo jezivo, ali nije kraj. Dakle, fudbaler Manchester Uniteda Zlatan Ibrahimović rekao je da nema nameru da završi karijeru usled povrede prednjeg uklještenog ligamenta kolena i vratit će se na teren. E sad, posle oporavka, koliko će trajati oporavak, to se ne zna, ali sudeći po temperamentu i samom Zlatanu, kaže, ne odlazi iz fudbala i vratit će se sigurno. Ona je jeziva povreda. Ono, dobro je da čitamo tu vest. Dobro je da je tako. Eto, niški fudbal, još fudbalki mašinca, da pomenemo i njih. Igrale su play-off za vikend. Posle katastrofalnog poraza iz Subotice, one su uspele da podele bodove s ekipom Crvene zvezde na Deliskom visu. Ta utakmica je bila odigrana u subotu. Mašinac je poveo pogotkom Nevene Milojević, pa su onda igračice Crvene zvezde izjednačile, pa su i povele. Mašinac jurio rezultat, eto, uspjele su da postignu taj drugi pogodak i da kažemo, eto, bar odbrana čast da ne bude još jedan poraz vezan. 2-2, Radnički iz Pirota, nastavlja se to takmičenje i prva liga Srbije i dalje traje. 1-1 protiv Inđije, dakle Radnički drži to četvrto mesto, ni gore ni dole. Još jedan klub sa juga, Dinamo igra danas. I to su te neke fudbalske vesti, pozitivne vesti za Niš stižu iz boksa, Novak Radulović, Vukašin Obradović. Sjajno, jutro sam dobio vest baš o tome. Da, nisu nastupili samo u kickboksu, počeli su i profesionalno da se takmiče samo u boksu. Imali su odlično veče u Zaječaru, jedan i drugi. Radulović je bio uspešan protiv Perovića iz Loznice, dok je Obradović savladao Radenka Kovača iz Novog Sada. Jedan samo takmičar iz Niša je pretrpao taj poraz tamo, dakle je član boks kluba Vitez i jedna najava, eto oni će se, niški kickbokseri, bokseri, sve zajedno, prvenstveno kickbokseri takmičit će se na prvenstvu u Somboru 29. aprila. Loša vest stiže iz tenisa na nacionalnom nivou. Evo samo tu onu dobru vest, možemo i to kao dobru ili lošu vest. Rafael Nadal je oduvao Ramosa Vinjalosa sa 2-0 u finalu Mastersa u Monte Carlo. To je onaj stari Nadal. Ja mislim napravio rekord, ovo mu je 50 titula. Tačno, da. Strašan učinak. I primakao se na jednu titulu manje od Novaka Đokovića. Ovo mu je 29. a 30. na Masters turnirima. Inače, na šljaci i dalje neprikosnoven, dominantan. E, sad loša vest je, naravno, tiče se naše ženske reprezentacije. Da se nadovažem samo, eto, i Nadal i Federer su u nekom periodu svoje karijere imali te padove. Ja se iskreno nadam da će Novak uspeti da se izigne iz celokupne situacije i vrati se na taj put. Dobra vest još jedna za srpski tenis jeste, kad smo već kod muškog tenisa, da je Janko Tipsarević u Kini osvojio jedan challenger. 50 ovih bodova? Znači njemu svakako posle povredi, posle odsustva. Što se tiče žena, da kažemo, žalosno, ali sa druge strane to su ipak mnogo mlade igračice. Australija je daleko iskusniji tim od nas. Konačan rezultat 0-4. Na kraju se taj poslednji meč nije ni igrao. Nina Stojanović, Ivana Jorović i Aleksandra Krunić, eto, jednostavno nisu uspjele da
da pariraju tim protivnicama. Ostale su u evroafričkoj zoni, ali nadamo se da će biti bolje. Kažu da je najtamnije predsvitanje, pa eto, ja se nadam da će nama biti bolje. Nekad smo imali jaku reprezentaciju, ali odlaskom Ane Ivanović i Jelene Janković to je malo poljuljano, ali svakako da Srbija ima kvalitet. Vidjet ćemo u budućnosti. Hvala ti, Kristina. Hvala vam. Dragi prijatelji, ostanite sa nama posle reklama. Vidjet ćemo koje su to najvažnije i najnovije vesti koje nam stižu iz belog sveta i ova naše Srbije i grada. E da, čitam vest iz Kurira. Premijer Vučić o strahotama u Jasenovcu. Klali su Srbe sa zanosom, a neki su bili samo deca. Premijer Aleksandar Vučić poručio je da su svi narodi na Balkanu dužni da se pokaju i postide, a posebno oni u čije ime, za čiju korist su počinjeni zločini u Jasenovcu i drugim ustaškim logorima. On je juče sa patrijarhom Irinejem i predsednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom prisustvo u obeležavanju dana sećanja povodom 72 godine od zločina, odnosno genocida u koncentracionom logoru Jasenovac i njegovom najvećom stratištu Donjoj Gradini u spomen području Donja Gradina u Republici Srpskoj. Što se ostalih vesti tiče, naravno izbori u Francuskoj, to je jedna stvar, a, dragi prijatelji, mi polako završavamo ovo jutarnje, odnosno prepodnevno druženje. Predlažem da pratite naš program. Već u 16 sati očekuju nas vesti. Od 16 sati i 30 minuta moja koleginica Maja Vodničarska u emisiji Danas, zatim Dnevnik u 18.00, a onda ćemo o sportu u zoni sporta od 6:30, pa najavit ću još i drugi dnevnik naš u 22 sata, ali između se mnogo toga dešava. Gledajte nas i na Facebooku, ako ste u mogućnosti, na live streamu. Gledajte nas ovako. Pozdrav za sve širom juga Srbije. Došlo nam je lepo vreme, pa ćemo evo narednih dana malo skinemo one zimske, jesenje, jakne i malo lakše da dišemo. To se ne odnosi na vinogradare i voćare koji će, Boga mi, biti tužni i nesrećni narednih dana kada računaju koliko im je štetu napravio ovaj mraz. Svako dobro i zdravlje.